Pozdrav ljudi bracipi, sa vama danas, sa nama Joka the Joxy. Disgusting! Dame i gospodo, danas je nova godina. Okej, dame i gospodo, danas je nova godina i kao što svi znate, danas je nova godina. Ću da umrem. Ovo je prvo, želim da se zahvalim mojim pratiocima. Jel vidite njihova imena? Dr, Cope i Alek Strekf. Alek Strekf i Dr, Cope. Pozdrav za vas momci, hvala na podršci, idemo dalje, idemo bolje, idemo najjače bre. Nexa gang, najjača armija da su... Dobro, da, idemo, okej, dame i gospodo, Jovana želi nešto vam kaže, danas radimo šta? Otvaramo poklone. Otvaramo poklon, ja sam kupio njoj nešto, ona je kupila meni nešto i zato idemo mi brzo da vidim. Tako, ne znamo šta je kome kupio, zato idemo brzo to da vidimo, 3, 2, 1, woo! Joxy! Prvo moj poklon. Ovaj tvoj, ne. Ne. Ovaj moj, da, yes. Okej, spremni svi? 3, 2, no neki dim, među očem udari. Ne, šta se. O moj Bože, nešto sam od uvek želeo. Okej, dame i gospodo, municija und Kugelcens. Ne, šalim se. Okej. Palac jebam u kevu. Okej, nema veze. Kuglica 1. In. Kuglica 2. Kuglica 1. In. Okej, ova drugi spala. Hejteru. Motherfucker. Niko mi pojebao ovo na dole. Gleda peder mali, ja čutao. Hvala ti Jovana. Meni se dopalo. Hvala ti, meni se dopada. Nisam ga ni otvorio. Sad ćemo. Ja sam jako nestrpljiv čovjek. Dečko čovjek dečko. O moj Bože! Imao sam ovaj. O moj Bože! Dođete ljudi. Stvarno ti se sviđa? Majke mi. Ljudi, ovo nije reklama. Ovo je najbolji parfem ako nemate pare koji možda kupite. Ovo nije reklama. Ovo je najbolji parfem ako nemate pare koji možda kupite. Ne, znam. Gucci gang. Pa namiriši se. A već sam stavio drugi. Ako se pomešaš dva parfema ima smrdim na 2 patke. Životinje. Dobro, ajde moj plačeš. Okej, spremna? O moj Bože, a? Vidite kako mirišem, yes, bitches. Okej, the bitch, sad je na redu Joka, the Joxy. Jesi spremna? Spremna. Jedva čekaš? Okej, ajde da vidiš šta sam ti ja to tebi spremio. I nije ono što misliš, nije. Ja što si lepa, ja da mogu da te zgrabim. Ti se sviđa? Deda Mraz! Da, kupio sam ti 2 poklona, jer ja nisam škrtica ko ti. Da kupim 1, ne 1, 2. Ti se sviđa? Da, sviđa mi se, on peva. Svira gitaru i vozi skateboard, možda ga uključite i onda da, rock'n'roll deda. Ne se uključuje. Rock'n'roll deda Mraz. Nisam štedeo. Ti se sviđa? I pokaži drugi poklon. To što znam da mnogo voliš Deda Mrazove. Bitch, drugi poklon. Ja ti se sviđa? Barbika nešto. Da. Sve ima... Igramo posle. Ne, Jovana, to je totalno bolesno, šta ti je? Ja sam mala Barbika. Lekovi... droga. Okej, pare! Mi volimo širim noge za pare. Jovana, waza! Trenirao sam karate, bre! Waza! No, ninja! Waza! Ne! Pomićeš mi, idiote! Nemanja! Jovana, pusti! Polomio si je! Nisam! Ti si kriva! A mogu samo još jednom? Ne. Molim te! Ja sam mala tašnica!
Ljudi, ovo su naši novogodišnji pokloni. Šta ste vi dobili, šta ste vi... Deda Mraza i Barbie. Jeste, ja sam dobio mnogo dobar parfum, stvarno mnogo dobar, mnogo dobar parfum. Ljudi, pošto sad ja mirišem na ses, a ona je dobila igračka kao mala devojčica, svi su srećni, da pišite dole u komentarima šta ste vi dobili za novu godinu, ako niste dobili ništa, lajkujte klip, ako ste dobili nešto, lajkujte klip. 3, 2, 1, pracifi out, motherfuckers!